Koliko je dobila slađa da znam? 3000. 3000. Čekaj da priču, stani, pusti da čujem mišljenje. A, to je 3000. Epo ovako. Ili ti kao Teodora i bebica, to je 7000. Ti meni najbolji. Hvala, brat. E pa sada, možete i ovako isto, znači. Znam ko će na koga. Znaš, po tri i po neka bude, može. Jel može? Evo sad si se, da, sad ću. Evo ovako, pa dobro, tako sam i teo. Ajde, e, gledaj sada. Lepo. Slađo, mi se ne znamo s polja. Verujem da imamo zajedničke prijatelje jer si iz... Zlatibora. Sa Zlatibora, da. Zlatiborskog mesta, ovaj, pozdrav za naš... Ti si tačno iz Užica, ali tako? Tako. Lep mali grad. Već sam ti rekao da sam dosta puta bio tamo. Yes. Poslovno sam morao da idem. Kruži tok levo, pa banka Inteza levo. Tako me navigacija tako uvek i navodila. Da. E sad, ti si nekako ovde posebna priča za sebe. Ali stvarno to mislim. Evo imam adekvatan primer kako neko može da bude nezanimljiv i neko kako može da bude zanimljiv. A da je na svoj način ovde poseban. Tako je. Jer ono što ti radiš i što dolazi iz tebe nije promišljeno, nego je neočekivano i iskreno. Da li to ustajanje na sto, psovanje, plakanje, smejanje, skakanje, šetanje. Vidi se da jednostavno si to ti. Kako vreme promiče, ja sam ubeđen da si to ti i da se ne foliraš. Kad sam ušao i kad si skočila, meni prvi dan bi ovde, ti si ovde skočila na sto i nekom si majku je rekao šta je ovo, gde sam došao, brate. Uplašio. Znaš, ali sutradan kad sam te video da se smeješ, znači imaš taj neki prebačaj koji je jako dobar, voleo bi ja da to imam. Gde si nervozna, pa odjednom si srećna, pa znaš ono, kao ono, šta je bilo juče, bilo je juče. E sad, ne mogu, nisam s tobom provodio više vremena da mogu da kažem kakav si čovek, kakva si kao prijatelj, to ne mogu da kažem i ne želim sada ovde da iznosim mišljenje, jer stvarno ne znam, mogu samo onako kako sam ti video da si jako zanimljiva osoba i to je to, ne znam. Zapravo ti kažem, ni s kim si ovde u sukobu, ni s kim nisi, ni kome misliš dobro, ni s kim sediš. Kod tebe se ne zna ko pije i ko plaća, a čak ni ko dugove vraća. Mogu ja... Možeš da kažeš šta hoćeš. Da, evo, replika malo, da. Ovaj, pa sad ne znam da li mi je 3000 ili 4000, meni je jako budžet važan, da. Jeste zajedno? Smatram... Zajedno ste. Da, ali ne, nema to veze, da li smo mi zajedno, pa si sad kupio... Pa si sad kupio... Evo, ti si dobila 3000, on je dobio 4. Eto. Tako, odgovaraj. Tako da, što se tebe tiče, apsolutno nezanimljiva podela budžeta, nebitno da li sam dobila, nije mi jasno, bebica i Teodora, tvoj odnos sa njima. Znam da si pre dva dana rekao da je jako loš čovjek, da je džukela, da je ovakav, onakav. Ovde to nisi izneo. Reci mi samo kome sam rekao da je džukela. Nebitno, kome će... Nebitno, dobro, moram da dobro, kažem. Pa ne moram ja ništa ovde da kažem. Ne izmišljam ja ništa. Gledaoci vrlo dobro znaju o čemu ja pričam. Tvoja kupovina mira danas je jako posebna priča što se tiče tvoje podele budžeta. Smatram da i da sam dobila... Da ne bude sad što sam dobila 3000 pa sad pričam uzaludno. Jako ispadaš smešan, ispadaš smešan pred gledaocima, nemaš stava, nemaš karakter, tvoje mišljenje. Ovde dolaziš sa posebnim savjetovanjem, daviš ljude, ne iznosiš mišljenja o meni, pričaš da sam ja zanimljiva. Apsolutno, odmah da kažem, mene apsolutno ne zanima mišljenje vođe, isključivo me zanima novac, to sam ja 100 puta ovde rekla, možeš i da me napljuješ, tako je, jeste. Smatram da ti ovde nisam rekla nikakvu ružnu reč, kao što su ti mnogi rekli, pa si to kupio, naravno, kupovinom mira ovde da ti neko ne bi nešto radio. Neću iznositi to što si pričao za neke ljude ovde. Reci, podelio si... Ne možeš to, pusti tu foru, reci. Jer onda ću ja da pričam šta si radila na Zlatiboru. Podeli, naravno, slobodno, izvoli. Ako ćemo se lažiti, ajmo do kraja. Pa daj, morate, slobodno to, da li sam ja radila ovo, ono, slobodno pričaj. Pa ja volim da to izvučem iz vas, džentlmena i muškaraca. Ne, volim, tako ja još prošle godine pričao. Tako da, što
se uzrujavaš sad, zato što ti niko nije odgovorio. Ne, nego hoću da kažeš. Ne, hoću da kažem da rekla sam... Moraš da argumentuješ, evo ljudi žele da čuju to. Vrlo dobro ti znaš šta su pričali ljudi za tebe, šta ti pričaš, čega si se uplašio, koga se bojiš. Smatram da se čepiš ovde ljudima jer se plašiš njih, plašiš se verbalne rasprave, zato što vrlo dobro znaš kako možeš da uđeš u sukob sa njima. Sa kim? Da, jako si nervozan, nisi konkretan, nisi direktan. Tako je, jeste, ali hvala Bogu da ću ja, tako je, tako da mi se, dobro, generalno ne treba meni podela da se svidi budžeta, mene si kao nahvalio, nisi mi rekao mišljenje, rekao si da sam zanimljiva, to da li sam tebi zanimljiva, meni je bitno da sam treći put ovde i bit ću 15 puta ovde. Nismo nikad pričali. Zanimljiva sam gledaocima, jesmo i tekako smo pričali u pubu, ali moram da ti se zahvalim na, kad je bio moj nervni slom, bio si tu uz mene, to mi je drago, ali da si bio neiskren, da tvoja podela budžeta je jako neiskrena, jer mi nije jasno da kažeš ovde sve najlepše mišljenje o nekome, a ovamo za posle, jel tako, ono, jebem ti mamu i tako dalje, a onda podeliš 4-3, to kao kupovina mira zato što je neko u budžetu, mene baš boli uvo da li je neko sa mnom u budžetu ili nije, ja sam jedinka ovde za sebe, da li imala partnera ili nemala, to nije tvoj problem da razmišljaš, da misliš, tako da, apsolutno, tvoj debakl je već počeo. Tako da, drago mi je što si sinoć bio na intervju, verovatno više nećeš nikad. Hvala. Važi. Ovo govori o tebi, nisam... Zašto govori o meni? Ne, ne, pusti me sad, ja završim, čutao sam. Zašto govori o meni? A što si ti? Ne, ti si rekao, stani, nemoj da me, moram ti, nemoj da me maziš, sad čekaj. Ja ne kapiram dečka koji je rekao mišljenje o meni, sad kad ja imam nešto da ti kažem, šta bude? Bude da ti opet imaš repliku. Ovo je rekao tebi. I da ti opet imaš neku repliku, opet o meni. Dobro, imam pravo da kažem, ajde, završila si, gledaj. Samo zato što sam te pecnula, je li to? Prvo, nisi me pecnula, majke, gledaj. Pa jeste, već se nerviraš. Ma, daj mi se. Pa vidi, kao prvo, ja sam rekao da bebicu nisam nominovao u odabranima. A kome se pravdaš? Stani, ne pravdam se. Iz razloga što ga želim i te kako, dokle god sam ja ovde da je tu. Jao, šta to? 4000 ga više boli nego da sam joj dao 3000. Jao, dobro. To isto. To ćemo večeras. Pa ne, ali razumeš, tako može i neko drugi da posmatra. To ćemo večeras. A ti? Jer smatraš da tvoja podela budžeta je okej. A slađa Trabantino. Da li smatraš? Stani, slađa Trabantino. Što je ovdje iznosi? Što me sad vređaš? Pa zato što ona govori da psujem tuđe majke. Molim, ko je? Zato što govori da ja psujem tuđe majke. Ne, ne, ti, ne, ne. Tamo ideš, psuješ majke, što to nije moje. Ne, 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 bebica tebi opštovao. Ne, ne, ne. Ovako si rekla, ideš tamo i pluješ mi tuđe majke. E, to volim kod ljudi, kada izvučem najgore iz vas. Ajde, što goriš? Kažeš Porcelino, Trabantino nije loš. Što goriš? Trabantino nije loš. Zašto goriš sada? Sedi. Što da sedem? Ako si mislila konkretno... Nemoj samo da mi se unosiš, molim. Da ne smem da uđem u stanju verbalni duel ovde sa nekim. Pa i ne smeš da uđeš. Sa svakim. I znaš vrlo dobro da ne smeš. Sa svakim. Pa ne smeš. Ti znaš da to ne smeš. Vreme će da pokažeš. Pa reci konkretno ko. Pa znaš ti vrlo dobro. Nemaš petu. Ja imam petu. Pa brate, moja izolacija će tek da vas iznenadi. Ovo je realno. Čim sam ti se suprotstavila? Ne, nego je problem što sam ja pokrenula priču da između tebe i jene ima nešto. To je tvoj glavni problem. Ovde je što nisi mogao da se izvučeš ovde od njih pet verbalnih jakih igrača da objasniš ko ti je jena u životu. Od koga? Pa da, još uvek si nedoreč. Ali od koga? Pa šta ovo? Moraš da napraviš, ti kažeš, vidi, smeš se. Mogu ja kako hoću. Lepo reci, brate. Pa neću. Pa zato što lažeš, brate. Pa ja hoću, ja ne lažem. Pa reci onda. Ja ne lažem, a što se dereš? Pa ne dereš, reci. Pa dereš. Ti kažeš da sam ti loše pričao. A što mi prilaziš? Ja tebi prilazim. Nema potrebe, da, nemoj da mi se unosiš u lice. Ja tebi. Nema potrebe, tako je, da, unosiš mi se ovako. Brate, ko muva ideš bez glave. Pa ja mogu da radim što ja hoću ovde. Evo sad sam i muva bez glave, šta sam još? Trambolino. Kažem, ideš ko muva, ne. A bila sam poželj, bila sam zanimljiva, ljudi, dragi gledalci, bila sam zanimljiva pre 2 minuta ovom čoveku ovdje dok mu nisam rekla da mu je ovo debakl. Što te zanima moje mišljenje? Ajde, nemoj se blamirati. Pa te zanima, ne, ja se ne blamiram, apsolutno, ja sam ovdje treću sezonu, ti se blamiraš zato što si čovek, stariji si čovek, nemoš stav, nemoš karakter, nemoš mišljenje, čepiš se, plašiš se. Ovo namerno radi da je pošaljen sa najom u izolaciju. Namerno, evo pogled sve. Pa ne treba meni izolacija, mi smo sviroj spavali zajedno. Namerno. Ne, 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 gasno se. Namerno. Slušaj, mi smo. Idu, eto si ko ne poštuje sad. Ali mi je hvala ko daje. Ko ne poštuje sad sad idu zajedno. Ne, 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 ne,
se crveniš, ja ću večeras dodatno da kažem sve ono što mi je potrebno za te. Molim te, nemoj samo da nemoj da se nerviraš, molim te, nego počni da hvališ ponovo ove ljude. Ajmo, idemo redom. Hvali, kreni da hvališ. Ali nemoj da hvališ ovde, a iza ćoška tamo. Jao, jao, strašno. Jao ovo, jao ono. Moraš da imaš, moraš da imaš muda za ovo. Muda, velika muda. Znam da nije zanimljiva nikom, ali šta će. Moraš muda da imaš velika. Nije zanimljiva nikom. Traži kada, brate. Kako nisam zanimljiva? Ja sam zanimljiva čim sam ovde do kraja. Do kraja sam ovde, tako je, jes. Pa ćemo vidjeti ko će koga ispratiti. Hvala si mi sad u očima, majko. Da vidimo ko će koga ispratiti. Blam, brate, blam. Baš blam. Ne, ti si blam zato što sa 40 nešto godina nemaš stava. Bravo, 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 bravo. To je tvoj blam. Bravo, bravo, bravo. A moja podela, kad je bila podela, dve nedelje je bila podela. Znaš kako ja uđem verbalno s tobom? Ja sam dve nedelje bila vođa. Tako što ti iskuliram. Tako što ti iskuliram. Ajde, volim, aš ja si lagano. Drevna doza, svađa mi do sve da kupi. Polako, tek sam počela. Sve si ga raskrinkala. Ne, vidi, evo ovako. Stanu! Ovako, ma pusti je bre, daj bre, svi mi žmene zanima što ono priča. Ovaj, kako se zove, u početku si mi tekako bio... Antipatičan. Antipatičan. Iz razloga...